U Denisovom životu sve je na prvi pogled neplanirano. Pa i to kako je došao na svet pre 24 godine. I da se zna, uz osmeh dodaje, kaže se zvečan, a ne zvečani. Treće je dete, kaže divnih roditelja. I poslednjih 10 godina, opet neplanirano, odrasta pred svima nama, na bioskopskom platnu. Sve ostalo je namerno. Zato što Denis odavno bira i svoje filmske i svoje životne uloge. Bira da se bori protiv nepravde i odbacivanja, veruje u solidarnost i u to da crvene linije sami povlačimo. Dobro zna ko je njemu neko i kakav bi neko želeo da bude drugima. Molim te, reci mi, ja ti nisam verovala na prvu, pošto sam pomislila da li je to stvarno tvoj auto. Naravno da jeste, mislim. Ko me poznaje, viđa me često. Kako se zove tačno ova marka? Pa, to je Zastava, 101 Skala, 55. Koje godište? 2008. godište. 2008? Poslednje u generaciji. Nemoj da pričaš. Ali ovaj auto je spojen iz nekih delova, ono od Fiata, Pande, ono kad mu nešto... Pa ja vidim da mi ne liči, nemoj da me zezaš, zato sam te pitala šta je ovo. Ne, mislim, standardna je školjka, ali su mu delovi, ono, guma mu, ne znam. Nečija? Pa da, od Pande, ovo nešto od Punta, znači, kad se nešto pokvari, treba mi 3 dana da skontam od čega delove treba da juri. Otkad voziš ovo? Pa vozim je, no, već sad godinu dana, dobro. Sad sam ga već stvarno zavolao. Se snalaziš u toj starini? Kako ne? Pa ovo je, mislim, meni je baš uživanje, ali stvarno jeste. Baš čekaj, je onako... ti si zapravo kada je ovo izašlo iz fabrike... Malo menjač možda treba da se popravi, ali sve ostalo baš onako... Kad je ovo izašlo iz fabrike, ti si koliko imao godina? 9. Ne, ali ovo stvarno ljudi mi ne veruju kad kažem da je 2009. E, kad sam te pitala kako se snalaziš sa starinom, nisam te slučajno pitala. Zato što kad čovjek pogleda... Šta si za ovo, pa sad ne mogu da kažem ni tako kratko vreme, ali od, to je 10 godina, jel? Nema više od 10 godina, koliko se... Da. Mislim, od kad smo te upoznali. Od prilike 10, da. Taman već. Kad se Panda, odnosno kad je Skala izašla iz fabrike, ti si počeo da glumiš. Pa od prilike, bukvalno. Ta poslednja. Ali evo, za to kratko vreme, za tih 10 godina, vidi, ti si prošao... kroz filmske uloge, sav moj život. I moj. A da nisi ni znao, živeo si i moj život pre nego što si se rodio na filmskom platnu. I život svojih roditelja. Dakle, od tog, od ničijeg deteta, kako sad ove sve novine pišu, da, preko enklava, ničije dete, dakle. Zlatni dečko. I kad pogledaš, ti si zapravo i sve te tvoje uloge obeležili su čitavu moju mladost. I evo sada već onako ozbiljnu starost. U onom društvenom smislu. Vidi, za kratko vreme prošao si ulogu koja ima veze s ratovima, a ti nemaš pojma. Da. Nisi rođen tada. Da. Pa opet s ratovima i sa tim nekim nepripadanjima. Pa onda kroz ovu poslednju borbu našeg društva i onoga što sad prepoznajemo kao vrednosti i zlatnog dečaka, kako tebi izgleda moj život iz te perspektive? Pa jako je teško, mislim, ali sve te uloge nekako, ono, moraju, svi ti junaci moraju sami da nađu svoj put, nekako, svi oni nekako su prepušteni sami sebi. Svi nekako moraju da sami bukvalno nađu svoj put u svemu tome što ih spolja nekako guši i tera u sukobi. Što te pitam? Prosto me zanimalo kako tvoja generacija koja je rođena 99. 98. kada je sve prošlo, mislili smo, gleda na nas. Je li nam nešto zamerat? Pa ne generalizujem.
Ne znam, ne zameram to, više ne znam, mislim još na ratove konkretno. Da, jesmo ti, jel vam nedostajalo nešto, jel vam nešto nismo rekli, a morali smo? Pa ja, meni je generalno cijela ta priča toliko nerazjašnjena, mislim, ako ja da sam teo verovatno se bavim tom pričom, verovatno bi znao mnogo više o tome, ali gledam to kao jednu veliku grešku, ono. Jel misliš da je ovo društvo moralo da prođe to? Da smo svi morali da prođemo kroz to, da se suočimo ili smo jednostavno posle, zato što se nismo suočili, vama ostavili da se sada vi snalazite sa nekim novim ratovima i sa nekim novim bitkama? Pa da, i ono, ne znaš kada će se desiti novi, što je najgore. A, ne znam, meni je to ono, takva glupost da je na kraju, evo, šta se desilo posle tog Tita, ono, došla je Amerika ili Evropa ili kako god, pod čim god imenom i nazivom i pokupovala sve nas pojedinačno i sad smo svi neprijatelji, šta, svako ima, svi jedni drugima, ali samo u toj, ono, horizontali, u vertikalni sukob ćemo da odemo kad budemo shvatili šta je sve to. I sad si ti u tom društvu zvezda. Jel može čovjek da bude zvezda u jednom takvom društvu? Pa da, ne znam. Jako je teško. Stvarno, mislim, i velika je odgovornost na tebi, a i nekako nemaš, nije ti, mislim, ne znam, ja ne posmatram uopšte to tako kao sa to. A kako posmatraš? Ne znam, radim filmove i idem na premijere što se tiče toga, ono, tog sveta i gledam nekako da, mislim, meni generalno ne prija uopšte to, nekako nemam, ne vidim svoj deo u svemu tome i opet nekako učestvujem na neke načine koliko moram više i koliko ipak želim, ali opet ceo taj prostor nekako nemam želju da ga ispunjavam uopšte. Pa čime onda ispunjavaš svoj prostor? Pa svoj prostor ispunjavam ono normalnim svojim životom koji vodim i volim da vodim van posla, to su neke normalne, zdrave radne navike i onako treninzi, fudbal, druženje s ljudima, neka knjiga i to je to. Može čovjek manje da podeli to u svom životu? Pa mi generalno moramo, jer da bi nekako napravili balans između posla i rada koji se dosta zasniva zapravo opet na tebi i dosta si lično ti u tome, nekako ja barem pravim te distinkcije, ali ne nešto sad specijalno u svojoj glavi da ja kao sad je ovo, nego samo imam svoj život i imam posao. Kad sam to nešto drugo. Ili dobro, se barem trudim da budem to nešto drugo. Kad te u tvom životu, u ovom što nije postao, prepoznaju oni koji ti se dive, šta onda radiš? Pa mislim, nisam sreo puno takvih ljudi. Kako? Nemoj to da mi radiš. Evo, jedna sam od tih. Ne. Ali ne samo po tvojim ulogama. Ima tu još nečega. Pa ne, mislim, iskreno, nemam toliko baš susreta. Naravno da imam i volim uvek da popričam s ljudima, da ono, mislim, ako neko ima neko pitanje ili savjet koji traži od mene da dam uvek, ali gledam nekako da budem iskren i prema sebi i prema drugima. Mislim, nije sad nešto što sam ja ostvario, niti nešto nemoguće, niti nešto neverovatno, tako gledam da delim svoje iskustvo koliko mogu sa svima. Ja se sećam, Denise, kad si ti bio taj mali ničiji dečak. I sećam se stvarno kako si izgledao potpuno savršeno u tom ludilu novinarskih pitanja, jer smo se svi otimali da dođemo do čuda od deteta, a čudo od deteta nas je gledalo onako dosta podozrivo i razmišljalo, izvinite, molim vas, šta li nam je? To se nije promenilo puno. Tačno sam shvatila da se nije mnogo promenilo. Je li to onda neka tvoja priroda ili ti sebe čuvaš da ne poludiš i ne postaneš, recimo, neki tamo zlatni dečko? Pa da. Pa mislim, nemam pojma. Možda je moja priroda, možda je moj strah, možda je moje neznanje i iz toga strah. Nekako nisam imao dovoljno iskustva uopšte u davanju intervjua da ja mislim da bi se čak i dovoljno opustio da bi znao da kažem sve što hoću, da bi uopšte znao što hoću da kažem i šta želim da kažem. Ali, Boga mi, imao si stav. Pa imao si stav. Veliki je stav kada čovek, kad ne zna šta da kaže, ne govori. Ali kada zna šta da kaže, tačno zna šta će reći. Zato te to i pitam. Zato što sada prisustvujemo javnom prostoru u kome svi pričaju sve. Da, i to ja mislim jedan od razloga zašto i ne želim da učestvujem u tom i nekako da se previše i trudim i sad da idem da dajem intervjue, zato što, mislim, kome? Za šta?
danas je taj film, sutra će da bude nečije dete, neki čovek blaćen u tim novinama, to je strašno. Mislim, ta atmosfera, uopšte u toj atmosferi ne želim da učestvujem. To je baš onako potresno šta ljudima rade preko novina i koliko se mediji koriste za to. Pa kako dođo smo do ovde, Denis? Pa, vrlo realnom pričom i iskreno nekako dođeš do toga da je to stvarnost. Su neke stvari koje se koriste sad za neke razne bitke. I su ti zloupotrebili ikada? Ne, nisu mene nikad stvarno i nemam... Ne, ja pitam uopšte, ne samo sad u ovom kontekstu, nego jesi se nekada osetio da te neko ne, koristi? Ne, iskreno ne. To stvarno nisam, zato što sam sve što sam... Bilo koje intervju koji sam radio, stvarno sam želeo da učestvujem u tome i tako da i mislim da nikad niko nije izvrtao moje reči, konkretno ne mogu na svom iskustvu to da kažem, ali vidim mislim šta se dešava oko mene, jasno mi je čemu svi onako, čemu svedočimo. A tvoja generacija, ona koja, kažeš, kako ti kažeš, živi taj normalan život, za neko koji ima sada 24-25 godina, kako izgleda normalan život? A mislim, ono, posao i rekreacija, šta znam, mislim. Dobro, o čemu pričate, ljudi moji? O čemu pričam? O čemu pričate? Čemu se nadate? Pa ne znam, mislim, postoji puno priče o nečemu, ali konkretno šta radimo na osnovu te priče. Pričamo mi o svemu, mislim, pričamo o svemu što pričamo sad mi, ali ne znam koliko konkretne akcije postoji, ono, da se nešto stvarno menja. Ali, mislim, pričamo o svemu što nas okružuje, pričamo o svemu što se dešava, mislim. U tim druženjima, naravno. Reci mi, kad sad, znaš ti kad si ja počeo da čitam, znaš ti imaš mnogo broj nekih uloga, čoveče. Majke mi, ja sam to, kao sad ono, to su neke tri velike, četiri, ali ti imaš tu nekih malih, pa ovde si, pa onde si, da. Pa svuda si pomalo. Radio sam ja konstantno. I stalno si neki dečak. Je li lakše biti dečak ili čovek? Pa da, ja se sad baš pitam kad će da se desi ta promjena u mom životu, kad ću da postanem čovjek. Ali, pa mislim, lakše. Meni to sad nije realno da ja glumim čoveka. Ja mislim da imam još vremena da igram dete, ono, dugo. I mislim da i treba tako da bude nekako sa životnim iskustvom rastu i te uloge koje možeš da igraš zapravo. Mm-hmm. Mislim, pre svega i fizičkim izgledom. Ali je lakše, naravno. Mislim da je mnogo lakše biti dečak još ako te drugi uljuljkavaju u tu, u tu fazu odrastanja. Mislim, samo da što kraće ostanemo u toj fazi. I da bude faza. Kako izgleda kad dečak dobije nagradu, recimo, veliku nagradu jednog velikog filmskog festivala i tako se to ponovi 2-3 puta? Pa to je, mislim... Ja ono, hvala Bogu da sam upisao ovaj fakultet gde sad snimamo i da sam nekako nastavio tim putem, jer desilo mi se stvarno to. To može da bude veliki mač sa dve oštrice, posebno kad se desi s prvim filmom, da ostvariš neki uspeh sa nekim radom, ali ne s nekim preteranim radom, sa nekim dugim, da znaš, dugoročnim nešto da si isplatilo, da imaš osjećaj da si stvarno nešto tako dugo radio, nego nekako došao uspeh, Benčine. Je, je? Da. Pera. Da, shvatila sam. Tako da mislim da održali su me više i porodice i ljudi nekako oko mene i sam sam se trudio da to nekako percipiram na neki način kao da, super, mislim idemo dalje, radimo dalje. Imam i ja i dalje želju da radim nove projekte i to je nešto što me najviše raduje. Naravno, nagrada znači svaka i puno zapravo znači nagrada kao neverovatna neke onako podrška. Jesi verovao da će dolaziti te nagrade? Ne. Iskreno za Zlatnog dečka, ne da nisam očekivao, nego... A što, kada si i sam rekao da taj tekst i sve ono što se dogodilo sa tim filmom nekako je bilo... Pa da, ali... Kao dar od Boga. Pa da, ja tako to i posmatram. I onda ne očekuješ nagradu, jel? Pa da, mislim... Ako sad dobiješ to tako... Nisam stvarno očekivao da će taj film uopšte da ide pre svega u Niš i da će uopšte sve to da se desi, znaš. Stvarno mi je... Onako još kad sam saznao da je Pera Božović konkretno dao nagradu, ja baš sam onako bio stvarno... Jesi se sretao sa ovim tim velikim ljudima i evo sa Perom koji ti je dao nagradu? Jes, sretao sam se generalno. Mislim da mi je to najveća sreća bila u karijeri, što sam stvarno... Karijeri. To mi je, mislim, najveća sreća što sam stvarno radio s nekim jako dobrim ljudima i nekako su me... Pre svega dobri ljudi i kao glumci nekako sam rasao uz
stvarno te neke jako dobre i kvalitetne glumce i onda i ljude i kroz sve filmove, bukvalno da krenem sad od prvog od Anice Glogovca, Miodraga Krivokapića, pa Berček isto, pa onda da idemo dalje. Da li je igrao Berček u Enklavi? Da li sam ja lupio nešto sad? Berček u Enklavi? Nije. Nije, jao, šta sam ja lupio? Trebalo je da igra Berček. Možemo ovo da izrečemo? Naravno, možemo ovo da izrečemo, pa, možemo. Ja. Biće ovo, ovo će tono montaži. O, ne, ovo će biti sigurno. Ovo će biti vloper, da. Ovo će sigurno biti. Možda pre toga ovo ne. Ne, veze, nek ide život. To je to ne iskustvo, to se plaća, to se uči. Ne, ali sad ti meni kaži... Ma samo da ja naučim iz ovog iskustva i bit će super. Zlatni dečaci, ko su danas zlatni dečaci? A ko bi trebalo da budu zlatni dečaci? Pa, mislim da su zlatni dečaci stvarno neki predstavnici mlade generacije koje stvarno se trude da shvate gde su, šta su, ko su i da u skladu s tim delaju u svom životu. Mislim da nekako pronađu svoj taj... to svoje zlato i da ga gaje, neguju na neki pravi način. Šta god to njima predstavljalo, ali ta neka želja za radom na sebi, ja mislim da jedino tako možemo pomognemo društvu, svi od nas. Mislim, evo, to je generalno iz poslednjih nekoliko godina ono svedočenje da samo sami sebi ono možemo da pomognemo. Ali vidi, ti si našao to zlato u sebi i doneo ti je sve ovo što ti je donelo to zlato, ali nisi neko ko sebe vidi kao glumca u životu po svaku cenu. To mi se dopalo kad si je negde rekao. Rekao si, pa ne moram da budem glumac, mogu da radim bilo šta drugo. A, promenio. Lagao sam. Jesi lagao? Pa ne, iskreno. Možeš da naučiš šta pričaš, bre. Ne, ja znam šta sam rekao i kad sam rekao, u kom kontekstu sam rekao, vrlo stojim pri tome i dalje. Jer, mislim, svedočimo raznim stvarima koje se dešavaju, da se ne bi sad ponavljali opet i razne stvari ljudi rade, naš. Tako da kažem, u nekom kontekstu uopšte ne bi sigurno učestvovao u javnom životu. Ne znam što to ljudi radi, mislim, ja uopšte u tom, ono, ne vidim u tom mulju sebe, ne bi voleo da gledam sebe tu uopšte. Kako sad to objašnjavaš? Kako neko pristane? Pa vidjer, mislim, ljudi rade šta im se rade, ono, mislim, prosto neki ljudi ne vide problem, neki ljudi stvarno ne vide problem. Znaš, neki ljudi stvarno uopšte ne obraćaju pažnju na to, prosto ne gledaju te ružne stvari. Za njih samo postoje ovo što je dobro i lepo u životu i nekako mogu, možda je to neko potiskivanje, a možda je samo i tako, prosto ljudi ne analiziraju previše, ne bave se previše time i da bi ih to nekako, nemam pojma, znaš, tangiralo na nekom nivou. Tako da mislim da oni rade svoj posao, svoj deo posla, gledaju to kao svoj benefit i to je to. Te se onda osjećaš kao višak, kao neko ko ne pripada, kao ničiji? Ne. Pa mi ničiji jesam svakako. Mislim, ja sam ničije dete iz Enklave. I tako da... I se stvarno tako osjećaš? Pa ne, mislim, generalno... U nekom privatnom životu? Pa mislim, čovjek je sam, ono, otkad se rodi. Mislim, generalno imam osjećaj da sam sam jako dugo, posebno otkad sam na fakultetu ovde. Naravno imam porodicu koja mi pruža neverovatnu podršku i uvek je pružala od početka stvarno, ali... Ti nekako i moraš da budeš sam da bi upoznao sebe i nekako do sebe došao, od svega toga okolo. Kad se sebi sviđaš do sada? Pa da, mogu sa sobom da provodim vreme, volim da blejim sam sa sobom. I? Pa onako, dosta uživam u tom vremenu, iskreno, i to mislim da vreme najviše znači. Posebno kad si konstantno okružen ljudima i nekako to vreme kod sebe cenim najviše, koje provedem sam sa sobom. Kad pričamo o deci, ne mogu da te ne pitam. Vidi, kako ti to izgleda? Jel su deca ničija, nečija, naša? Pa trebalo bi da budu naša, da. To je sigurno. Sad ne znam previše ja o tome da bi naš... Ali rekao si mi malo pre nego što su uključile kamere, rekao si mi, nemam pojma, možda kad budem ja postao otac, onda... Pa da, onda ću drugačije. Pa to je, mislim, jedino što sam ja naučio iz ovog svih tih dešavanja koje su mi se, mislim, naučio. Stvarno sam stao da se zapitam ono gde sam, šta sam, i kad ću, mislim, znaš, ne može dete da pravi dete, mislim da nekako svako od nas mora postane čovek da bi mu sin ili čerka postao čovek ili žena, mislim. Jesi ponosan na svoje roditelje? Čovek ili žena, sam rekao. Lepo si to rekao. Jesi ponosan na svoje roditelje? Jes. I ovo nećemo iseći, mada znamo da... Ne, slobodno, to i mislim. Strašno. Ja, da, jesam jako, stvarno mislim. Oni na tebe?
Jesu, mislim da jesu. I nekako gledamo da baš gradimo taj odnos što više i da radimo na tom odnosu, tako da sam ponosan i na njih i na sebe, stvarno. Jer nekako pokušavamo da nađemo tu nit koja nas povezuje i da na njoj gradimo odnos. Jesu ti roditelji pričali o vremenu 90-ih godina? Pa ne, više bih rekao da su mi pričali o vremenu pre toga. O nekom njihovom vremenu. Mislim da to vreme 90-ih nije bilo vreme mojih roditelja. Kako je izgledalo vreme tvojih roditelja? Jer bi živeo ti to vreme? Pa iskreno živeo bi ga. Znaš, jer sigurno je bilo Ne da je bilo bolje, ali mislim, znaš, barem javljao si se komši. Mislim, sad ne možeš nigde ni da Šta znam. Više bih volio da sam živao u tom vremenu nego u vremenu 90-ih, sigurno. A voliš li što živiš u svom vremenu? Da, da, mislim da je ovo generalno zlatno doba, stvarno. Mislim da mi živimo u jako dobrom vremenu i trenutku, tom razvoju tehnologije i svega, da imamo toliko mogućnosti i da se povezujemo, da komuniciramo jedni s drugima, da pričamo. Pa kako onda da to ne... Kako da naučimo da nas ne zloupotrebljavaju i kako sebe da naučimo da mi ne zloupotrebljavamo druge? Radom na sebi, ja mislim, i konstantnim preispitivanjem sebe i svojih postupaka, ja mislim da jedino tako možemo da sebi donesemo i to da ne iskorišćavamo i da nas ne iskorišćavaju ljudi. Mislim da je to sve do nas. Koliko dozvoliš, toliko će neko ti uzmi. E sad mi reci šta planiraš, kako vidiš sebe za 10 godina, viš da pada kiša? Jesi počela? Hoćemo do kola tvojih, mislim, ako baš... Možemo, da. Pa mislim da me provozaš, čoveče, ovo nekako više liči meni nego tebi. A da, mislim, evo, uživat ćete. Usput mi reci samo... Jel smete vi s nama, smete? Samo mi reci to, da, a ko je za tebe neko? Ko je za mene neko? Moja majka je baš neko, onako, baš car. I otac, naravno, ali majka je baš onako prava žena u mom životu i baš je neko, stvarno veliki, veliko stvarno poštovanje imam prema tom heroju mog života, bukvalno. Za nju mislim da je baš nekako žena koja je na vrlo prost način razumela šta je i gde je i šta treba i kako treba i nekako mislim da je ona bila zapravo stub naše porodice, a otac je naravno isto bio tu. Ali mislim da je ona pružala tu najveću podršku i njemu prvo i svima nama sa strane. A da si ti neko? Da sam ja neko? Pa ja bih volao da budem neko nekad. I? Pa mislim da bi to već bio dovoljan uspeh, ali mislim, ne znam. Mislim, šta bi radio? Pa ne znam, trudio bi se da olakšam ljudima u svojoj okolini, ne znam, na neki način. Da nešto promenim na bolje, ne znam. Možda i ne bi, možda su to neke fiksacije koje imaš dok ne postaneš neko. Tako da ne znaš ni da li ti je dobro postati neko ili nije. Vidi, ja ti kažem, ovo ti je dobro. Otvaraj ta vrata da sednem i ja. Ludilo. Vi ne smete, a?